U godini kada obeležava 6 decenija svog rada, klinika za dentalnu medicinu u Nišu može se pohvaliti uspešnim početkom 2024. godine. Osim toga što će to biti negde oktobra, sad u aprilu imamo i međunarodni simpozijum koji organizujemo u sklopu Medicinskog fakulteta i Klinike za dentalnu medicinu, gde će učestvovati eminentni stručnjaci iz zemlje i inostranstva, a isto tako spremamo se da otvorimo i regionalni centar za rascepe, pošto je povećan broj dece, nažalost, sa takvim bolestima, tako da u saradnji sa državom nadam se da će to uskoro biti rešeno. Ono što je veoma bitno, a tiče se naših pacijenata na klinici za dentalnu medicinu, jeste to da su sada, odnosno i od ranije, pacijenti, svi pacijenti preko 65 godina i na gore, imaju apsolutno besplatne usluge kod studenata koje naravno kontrolišu naši nastavnici za vreme trajanja školske godine. I naravno, ono što je jako bitno, očekujemo i donaciju 3D ortopana sa telerenginom, što će u potpunosti da zaokruži ceo sistem koji smo do sada napravili. Na Medicinskom fakultetu oduvek je bilo stranih studenata, poslednjih godina možda i više nego ikada. Ističe profesor dr. Aleksandar Mitić, najviše stranih studenata dolazi iz Engleske. Ulažemo u svoje studente, dodaje Mitić, te smo iz fakultetskog budžeta u potpunosti renovirali biblioteku i amfiteatre. Na Medicinskom fakultetu otvorena je nova biblioteka i kao što imate priliku da vidite, izgleda fascinantno. Evo sad je dosta studenata ovde u biblioteci, što mi je posebno drago. Drugo, osim biblioteke, otvorene su i nove laboratorije i evo, možete i dalje da vidite da ljudi dolaze i stvarno je ovde fantastično. Kad govorimo o Medicinskom fakultetu, veliki broj akreditovanih studenata iz inostranstva je upravo upisan i oni su sada tu, što nam je posebno drago, što samo potvrđuje da naš fakultet vredi i da je na pravom putu. U narednih mesec dana Medicinski fakultet dobija i novo rukovodstvo. Na sednici saveta biće izabran novi dekan. Jeste, priprema se izbor novog dekana, postoji više kandidata, ali ako ste čuli da sam ja jedan od kandidata, to mi je baš drago i stvarno kao jednom stomatologu to imponuje i vidjet ćemo. Jedan od prvih niških fakulteta je Medicinski fakultet, osnovan maja 1960. godine. Trenutno broji oko 350 stručnih predavača i više od 3000 studenata. Za Happy Televiziju iz Niša, Marija Janković.